Mislim, da že od samega začetka, ko smo prišli, je osebje v hotelu super, dobro so nas sprejeli, hrana je odlična, tako da smo zadovoljni. Vzdušje v ekipi je super, razumemo se dobro, mislim, da ćemo jutri dati vse od sebe, da bo rezultat pozitiven. Dobar dan, momci, dobrodošli u našu zemlju, u naš grad. Želim prvo da vam čestitam na velikom uspehu. Vi ste napravili već veliki uspeh, vi ste osvojili prvenstvo vaše lige. Ovo je velika utakmica istorijska i za vas, kako i za fudbalski klub Rat. Želim vam svu sreću u sutrašnjoj utakmici, da slušate vaše trenere. Vi ste na početku vaših karijera i siguran sam da uz vredan i marljiv rad ćete doći na visoku scenu. Pričakovanja za tekmo so ogromna, mislim, mi gremo na zmago.